Ne, samo napravite tu pozitivnu. Pozitivnu. Sada mi smo predlažili mi smo predlažili internetu Stefanović Karadžić i oni velikani koji nam se sviđali, mi smo skinuli. Nećemo ništa. Pa vi ste mnogo lepi slika našli. Vidimo Draga Nikolić, da. I šta imaš ti to u rukama? A, čak ste i oštampali neki. Hoćeš ti da nam pokažeš, dodaj njoj pa da vidimo šta, jednu po jednu joj dodaj, uzmi ti da vidimo šta onako lepo i tu spravi da ih vidimo. Tako, ko je ovo, deco? Patrijarh Pavle, tako je. Dobro. Da se vidi. Aha, evo ga Pergolezi. Dobro. O, to je Irena Sendler. To je jedna divna, humana žena, deco, koja je spasila mnogo dece iz logora, deco. Bila jako hrabra žena. Odlično. Ko je ovo? Kleopatra, bravo. Imate, vi ste puno tu štampali. Josip Pančić. Uzmi pa izgledaj ovako i dodaš joj da se vidi, da vidimo. Ti ćeš da okreneš, daj njoj pa će ona da se okrene. Da, ko je ovo? Ta je vladao u Indiji. To je Mahatma Gandhi, evo. Gandhi, ko je Gandhi, da. Da, Miloš, koji Miloš? Gde je on? Tako je, Montevideo. Bravo. Dobro, deco, vi ste tu, ne moramo sad sve da pokazujemo. Odlično su radili vaš zadatak i pisat ćemo, na primjer, o Vuku Karadžiću za početak, jer može. Važi, divno, idete na svoje mesto, odlično su radili. Da ovdje da ih... Ne umete da smanjite. Sad ćemo da vam pokažemo. Da vidimo, aha, vi ste skinuli da vidimo šta sve tu ima. Muzika srednjeg veka, odlično, imate i Stefana Milenkovića, imate o srpskim herojima, imate čak i neki iz našeg vremena dečju, jel da? Da, imate Boru Dugića. Ajde da mi pustiš Stefana Milenkovića da vidimo. Sad će onda da se pokrene. Neće. Evo. Evo, bravo. Možeš da ideš na ovu kockicu, sine, na kockicu gore. Tu, klikni. Bravo. Odlično. Super ste snimili baš. Jedan njegov koncert kad je bio mali i to je on je brzo po celom svetu pravio koncerte, ali najviše je volao da dođe u svoj Beograd. Hvala. Ovako, deco, da li ste vi uradili vaš zadatak? Jeste nešto pretražili? I šta ste pronašli? Aha, pronašli ste biografiju o Vuku Stefanoviću Karadžiću, ima li još nešto? Da vidim ja da tu ima mnogo stranica. Da vidimo. Šta ste još pronašli? Dobro, znači život Vuka Stefanovića, ajde da vidimo još, jer ima još neki velikan o kome ste vi skidali. Da, ovdje je njegova azbuka, baš ste to interesantno skidali, tako? I gde je sve radio? Odlično, možemo dalje. Da, ovdje je spomenik njegov u Beogradu, odlično. Ajmo dalje, da vidimo što ste još skinuli. Nema ništa više. Aha,
negdje iz slike malo pre o velikanima, gde ste to spustili?